bog, legenda, eto ti Englez Duega, nema Srbi. Stvarno je dao 2 golčine čovek. Ko? Ma kakav Pavkov, bre, pričamo o Matiću. Dobro, i Pavkov je dobar, ali Matić čovek, legenda. Pa neće njemu Englez da govori šta će da nosi, bre. Pa ja sam isti kor. Ja kad dođem na posao, ako ne donosim uniformu, ja šutnem tamo, bacim nogama, neću ni rukama ni da diram, nego moram zbog krvi, pa onda nekad meni dobro. Ali eto, nema Matiću, pa Srbina ko je pravi. Njega ne može natera niko ništa da nosi. Pa ne može niko ništa da ga natera da nosi, on kaže, evo ti 100 miliona funti, nabiju dupe sebi Englez, ja odo svoje kući. Ne možeš da ga kupiš, ne možeš ništa s njim. Ali ja sam nekako ko, pa ne može NATO nama da priča šta ćemo da mi obučemo. Isti sam kon, možda smo i rod negde, ne znam da li je... Vidi, ja podržavam u principu, jer treba uvek pokazati zdravu dozu bunta prema sistemu, prema establishmentu. To je u redu. Ali s istorijske tačke gledišta nema mi puno smisla, jer znaš, taj cvet, to je za Prvi svjetski rat, to je uspomena na britanske vojnike u Prvom svjetskom, što je, oni su se borili zajedno s nama, sila Antante, mi smo zajedno se, znaš, nema to veze s NATO-om, to je NATO 30 godina posle toga još ne postoji. Govnaru jedan, nemaš njuh, nemaš sluh, nemaš ličnost, ne znam kako uspravno hodaš uopšte jer si beskičmenjak. Ti da nekom pričaš nešto, pa tebi da kažu da moraš u školu ko ananas da budeš obučen, ti bi išao, tebi deca cede sunđer na glavu, gađaju te kredama, napucavaju te mikasa žutim, plavim loptama za odbojku, iako si im rekao da niko te živ ne sluša, ti i dalje svojoj kući kada pišaš i završiš pišanje, spuštaš dasku od WC šolje jer si naviko, jer te žena tako naučila i nisi ništa mnogo bez nje, iako se ona razvela od tebe i otišla drugoj kući. Nemaš ništa u životu, ti da nekom pričaš nešto. A ja sam ko Nemanja Matić. Isti sam ko Nemanja Matić. Moram da saznam ako su Matići. Nisi ko Nemanja Matić, dobro. Samo se nemojte svađati toliko ljudi u Max Becu. A u Max Becu, pa jeste Nemanja svaka čast šta je uradio mladi momak. Pobedio Engleza van terena, ali šta je još bitnije, drugi mladi momak. Harry Kane, begički, je pobedio Engleza na terenu. A što mi je najdraže, što su govna ova što se kladila protiv Zvezde, popadala i izgubila sve pare. Ma nemoj on mislio do lakog novca da dođe. Eto ti sad majmunčino jedna. Razumem ja. Kad se igra, kad Partizan, kad pobedi Vojvodina, ja slavim. Mi ne navijamo. Dobro, to je Juventus i dobro, cement moj Beočin da pobedi, ja bi se polio benzinom ispred Skupštine i zapalio. I tako i treba. Tako treba da ostane, tako treba uvek da bude, ali ne vredi, jer kod nas, to se zove fenomen srpskog kazana. Fenomen srpskog kazana. Šta to znači? Zamislite jedan kazan pun ljudi koji se kuva krčka, znači ljudi u životnoj su opasnosti. I sad, oni kad bi sarađivali, oni bi mogli jedan na drugog da se penju kad bi se dogovorili i onda polako da svi jedan po jedan izađu iz kazana. Međutim, a šta se kod nas dešava? Kod nas se dešava to da čim se jedan malo popne gore, ovaj što je dole ostao, on ga vuče za nogavicu i obara ga dole i onda se valjaju njih dvojice u onoj čorbi, u onom blatu na dnu kazana i to se greje i greje i greje. Govnaru jedan, govnarski, onaj najgovnarski, idi u engleski kazan, ako ti je tamo bolje, pusti mene da se u ovom srpskom kupam ko čovek. Ti, jebem ti ja Trafalgar Square, dupe obrišem s onom kazaljkom od Big Bena. Ućuti više i ne morališi. Jo, kako si me sad iznervirao, pička, ti mater nenormalno, moram na svadbu dinem. Još subota je, kako me nerviraš. Ja šta mi oči bi ti iskopo sad. Dobro, što nervoza na svadbu moraš da ideš, ali kako tako obučen kuka da ide, pa ne moraš frak obući, frizuru namest nije 17. vek, a ne moš ni u tome Obilića trenerci, toj pederuši, pa reće pop kad uđeš, razumeš, dečko je stis mladine tribine, ded baklja, šta je ovo? Dobro, mislim, ja sam u trenerci, pa mogu i na svadbu doći u trenerci. Mlađi se, bilo se mlađi. Ali imate vi tu pravo. Jer ja sam pre svega gospodin. Veliki gospodin i džentlmen. Kao Nemanja Matić. Tu sam, isti sam ko on. I zato, možda izgled nekad vara. Ali? To je već. Gospodin. Gospodin. Bravo, Kukila. I sada idem. Odo. Tebi znojeti pečenja, šta voliš ti?
svinje ovo? Od svinje i jagnjetinu. Dobro. Tebi znajet Biedermeier, da se udaš kad ne možeš ženu već da nađeš. Luzeru je dana. Dobro, neka. Ajde, i odigraj ti, Pavle, nešto za mene, posle doću ja se napijem. A on to radi zašto si ti tu. Jer on meni to ne bi smeo jedan na jedan u lice, ti kad nisi tu, on se drugčije, ali on ne sme jer zna da bi ga ti branio, sad ja da krenem nešto, ti bi ga, ali on to, i on kad smo, on ne može to tako kad smo sami, on to ne radi, nego samo ti kad si tu. Nemoj se I neće on meni to u lice da kaže nikad. Dobro, prestani, nemoj se predano, znam te, sajde šta me sada, ima bitnih stvari, valjda sport, šta se na terenu dešava. Estetika. Slažem se. Eto ti ga vidiš ti. A dobro, ajde. Dobra, nema veze, uzvećemo novi. Ne mogu, čovek ne. Nego šta se dešava, šta je lepše, Žigićev gol protiv Rome ili od ovoga malog Pavkova novoga što je sada dao, koji je lepši? A vidi, Žigićev je lepši, ali ovaj je bitniji. A znaš zašto je bitniji? Sad ću ti kažem. Zato što je postignut protiv štopera koji vredi 80 miliona i golmana koji je plaćen 60 miliona, a Pavkov je plaćen 300.000. Što znači da njih dvojica zajedno vrede 460 puta više nego on. To znači da jednom u 460 puta ovo može da se desi. Jednom u 460 puta, znači kvota kad bi bila u max betu, Pavkov daje Liverpoolu gol s 30 metara, ima čoveka na leđima, to je kvota 460. Pa oni, čoveče, ceo Zvezdin stadion, i igrači, i navijači, i svi zajedno vrede ko pola Van Dijka. Pavkov godišnja plata ima, Van Dijk dobije bonus što je pobedio Huddersfield. To što je Pavkovu godišnja plata, čoveče, on je iz Begeča. Oni do 2011. nisu imali pijaću vodu, kiselu pili, ja bio na slavi nekoj svi prehlađeni od kisele vode, pa to nije. I on, takav čovek, da 2 gola u 7 minuta i reši Evropsku ligu šampiona. Eto. Zato je bitnije. Ali ni taj Van Dijk, pa i on je iz nekog holandskog Begeča, pa šta je on sad kao moderan, vozi tamo po Amsterdamu, onaj hoverboard na struju, sluša, pustio neku trap muziku, puši marihuanu, pa je on sad moderan, šta? Jel tako treba da gledamo? Jel tako treba? Eto im sada 2-0, on će onaj crnac garavištom obrazi upali, onaj bradati Egipćanin. Oni došli, eto ti sada vuci sam kofere iz Hyatt hotela u autobus, pa lepo autobusom do Horgoša, pa na Horgošu čekaj 4 sata, pa lepo opet autobusom kući ženi, pa dođe ovaj mali, kako se zove, bradati Englez, pa klekne nako mali ispred svoje žene i onda kaže, sad ja ne znam tačno engleski, nismo učili ruski, bili u osnovnoj školi, a on kaže, my dear wife, miracle from Begeć killed us. A ona nakon njemu gleda ga nakon kod nekog od gore. Pa mu kaže, you mean Milan Pavkov? I know. I watched. I want a divorce. I onako pogleda onim kučećim pogledom s onom bradicom i aktivira se klauzula, ova što i ti imaš u predbračnom ugovoru, da se ženi daje alimentacija, pa svaki mesec plaća alimentaciju dok si živ, da ona hrani tvojih 7 malih crnčića. Dobro, Pavle, ajde, nemoj sad. Su teške teme. Ajmo igrat nešto. Igrati. Ajmo. Igrati da mi krv u žilama prostruji. Ajde, Norvežani. Da mi krv, Norvežani, može. Gde su? Može, nije smo, dobro. Ajde, nađi. A šta ti je trener, profesore, a? Svideo ti to? Kako on majstorski ode u Torino, pusti ove da se došutavaju 85 minuta i onda kao u Fergusonovo vreme 2 komada im zbiči ovako stavi uvo, kaže da čujem imate li sad šta reći, mamu vam jebem. A svi su ga pljuvali. A Ronaldo, kao dao gol, eto ti sada si ga popušio sa konja na magarca, pa sa magarca na šta, ne znam ni šta je slabije od magarca, pevac neki petao. Jesi igrao? Jesi stavio pare? Igro, kako ne? Stavio pare? Jesam, pa derbi kola, kako neću. I šta, bankrot, a? Opet deci užinu krasno. Pa gde, Pavle, pa nisam na Juventus igrao, pa na Manchestera dvojku, pa ne igra se.
Pa ne, pa nismo amateri, pa ne igra se na tim za koji navijaš, pa to niko ne radi živi. Vidiš što si ti mudri. O, Kuka, vidi ga što je. Jesi rekao kad je pitao tamo na svadbi imate li šta da kažete, sve rekao što ti je na duši. Ja ovo da vam nosim, jel? Ovdje. Ja da vam nosim. Znate vi ko sam ja? Ja sam Nemanja Matić. Isti, Kukili, isti.